I pozdrav svima ljudi, dobrodošli u novi klip na mom kanalu. Danas radimo nešto novo, ali ako želite vi to možete podržite lajkom i da nastavimo ovaj serijal. O čemu se radi? Danas ću da radim nešto veoma čudnovato. Radimo reakciju na balkanske provale, to jest balkanske neke intervjue, tako da kažem. Tako da idem prvo da pozdravim nekog sa Instagramom, pozdrav za Amel Beck koji me followa na mom Instagramu, moj Instagram imate tu negdje i također imate u opisu, tako da ako vi želite pozdrav samo followujete i to je to. Okej, ljudi, sada idemo da krenemo, znači šta je bitno još, idemo sada. Ja nažalost moram da stavim slušalce, ali stavit ću ovako pošto do sada su da budu na glavi iskreno. E sada da vidimo. Hvala. Ujutru kad se ustanem, normalno operem zube i to sve, ali mi ostane tu i baksila preko noći hrče. I onda uzmem travaricu, trenem jednu travaricu. I onda kad osjetim još da se u želucu, grb i ono tu da stoji još oni životinja što preko noć unižu. Da uzmem jednu smoku, pa prvo smoku da se oni svi saberu na tu smoku. Ti bakcili tamo, te životinjice. Onda pogledam drugu travarcu, poništim i nema nikada. A, vidio ga. Za preplatu! Molim, kada ga bude on napravio, ne ga nosi, bre. Ima me veza kako da ne, pa došam radio u Geosonde Beogradskoj, pa noći kad pođem ja i ismenem, pa strevimo se, pa nema možda na metar od mene. I ja ne umijem da mu kažem da arlakne, da bi on išao, ja samo kažem ma tu si, raširim rupe. On iskezi zubine, ona njuška. I čkiljave oči i on gleda u mene, ja u njega, i pametniji od mene. Ovo panki je to ovdje. I on gleda se možda jedan minut i on okrene se nad zadnjim nogama i ode prema Mileku. Slušao. Da vas pitam, da li vas više okružuju na mrkođeni ili nasmejani ljudi? A? Da jebem majku i Milošu. Dobar ovo. U Mostar može. Evo još jedan Mostar. Možda mi objasniš jednu stvar. Ne zna. Možda mi objasniš jednu stvar. Šta ono vičeš ono na banana, na banana? Govede. Ali šta im kao što? Šta misliš ti o ovome što se desilo Vučiću tamo kad su ga gađali kamenjem? Znaš ko je Vučić? Ne znam. Aleksandar Vučić, znaš ko? Kako god da moraš s njakoj kraljeva. Nemoj tako, ovo idu u dnevnik, bre. Ovaj snimak idu u dnevnik. Nek ide, koga jebe. Koga jebe, reći u pičku masnu, bre. No mi i vješni i zavjeti. Brate, da mi je mozak odrao s njakoj kraljeva je lik. A ja moram i što ću snimati. Zumaci cigarete od toga. Nemoj sa mnom da jebe. Dobra je ova. Si prijavljen na burzi, ne može dobit posao. Aj, rekao bi nešto reći, možda neko od vas. Po struci je Romisto. Premlad za ovo, valja vidim ti. Dobar dan, može kratko pitanje? Izvolite. Kako biste rešili problem pasa lutalica? Da se pokupe, da se oderu, Kinezi da prerade kožu i da se smirimo, da se otkačimo od njih. Znači, ovog lika, prvo, nadarao bi ga šakama. Drugo, zavezao bi ga umjesto kjera, kjera bi mog pustio. Treće, tukao bi ga letvom po leđima, znači ne bi ustao, znači... Ne bi živo ustao. Ajde, čujemo dalje. A da nije to malo surovo? Nije su... Isu... Ajde, dobro. Surovo, oni neka ih deru fino, nežno. Ej, kako bi ja njega derao fino. Samo malo po malo. Neki udare opijom, prijatno. Udario bi te ja štocam. To je ne... Pa oni vam želi dobro jutro, gospodine, kako ste? Ajde bre, beži. Ajde beži u kurac. Mostarac, brate, 100% koji kralj.
A na početku je rekao, znači išao bi za ovog grada, ne bi se vratio. Odmah poslije toga kaže, vratio bi se, slušao sad šta je rekao, evo ponovit ćemo. Kad bi otišao iz ovog grada, bi se vratio. Koji kraj, brate? I kad ne bi otišao, bi se vratio. Evo je na starom mostu. Nisam te se naljubio. Pazi ruke. Evo ti Marka samo. Koliko Banja Luka ima stanovnika? Pa ne znam sad, tačno. Oko možda milijard. Je li realno ovo? 7 milijardi stanovnika na svijetu. A on u Banja Luci milijarda. Dobro. Ne znam, tačno. Milijardi? Ne, oko 1.000 stanovnika. 2.000 stanovnika, pa može, eto. Već je moje selo, bog te. Šta ćete da uradite? E, to je to, ljudi. Nadam se da ste uživali u ovom mom klipu. Ako niste, ne znam. Ako jeste, molim vas pretplatite dole na moj kanal, mnogo se trudim, tako da mnogo mi znači taj vaš subscribe. To je bilo to do klipa i pozdrav!